Опыт. Ovdje ne piše ništa, šta je s vama? Zbog čega ste došli? Kako zbog čega? Pa ako se to ne vidi na meni, onda je sve ovo bez veze. Budite određeni, molim vas. Ne moram ja ništa da vidim. Pa ne sviđa mi se moj izgled. U stvari, on se meni sviđa, ali se drugima ne sviđa. U tome je moj problem.